Zimaj vodu. Zašto nisi napunio flašu lepo? Nemoj skije vodu! Ovako nemam flašu. Treba on se taj način. Ako neki mir sad da se dokazi. Jo. Ne. Selite vodu! Selite vodu! Tamo, tamo, tamo! Ah! Ja mislim da vi to pričate s pogrešnog izbora. Ja ne znam sve pare. Gdje? Vadi pare. Dalje se pita malo. Ah! Ajde, sine, brutek.